A ne, oni su naučili u nekim... Pa ti, tebe je problem... Ali u nekim drugim realitima su naučili. Te glavne obrane su im... Tebi je problem, čim ona krene, ti pređeš na nju sa teme. Pusti, ajde, pričite celu noć. Evo, Milane, Miljana, sačekaj da i oni kažu, pa onda se ubaci. Ja danas kad sam ustala, čula sam tu, Janjuš je nešto smo komentarisali. Prekinite! Ja sam bila prvo u čudu, rekla sam Zoli, jebote, odakle to, jer znam tu Deniz, vamo tamo, posle sam otišla s Nevenom, skratim priču, pričala sam s njima. Zola mi je rekao što je rekao i ovo. U neku ruku, da, u neku ruku ga razumem. Tiše! Jer sam ja sličnu stvar uradila, treba, ako rečio da preseče, ako mu se Nevena sviđa, Nevena mi je rekla isto, ja sam posumnjala da je to neka fora, moram priznati, pričala sam sa njom, mislila sam da ima emocije prema Janjušu, rekle, meni se Zola stvarno sviđa, ja nije fora. Ja sam rekao, ja mislim da ona da meni je sviđa Janjuš. Pričala sa njom, ali meni je Nevena rekla da su oni u vezi. Da, ona je Zola. Tako je. Zola je sada teo da ispadne fer. Prekinite! Aha! Zola je teo da ispadne fer, da ne bude sada grub, da kaže da se druže i to. Ona je rekla Jani da su u vezi. Tako je. A on je to rekao, Milane, on je to danas rekao. Jesi. A ja sam rekla... Ali nisi fer. A ja te dižem da kažem da li da čestitam. Da, to sam mu ja rekla, Milane, da to ne kaže. Ne, Milane, dogovorili smo se i ona i ja kad ćemo da kažemo. Čekaj, mogu da kažem ja, molim te, Lazare. On je rekao danas kad je Bane spremao radio, jeste vi zajedno? Hoćeš znati? Da upravljaš. Čime? Ovo sam malo nadula. Ej, zove knjiga, zove knjiga mu stvarno ne zna. Meni smo u jednoj situaciji. Miljani Denize Leveni. Dobio čovjek te knjige, 15 spinova. Lazar Čolić. Kako se zove, zamislite. I kako se preziva. Pa samo dozvolite mi da kažem. Pustite, stare, pa pusti devojku da kaže. Kakvi roditelji. Šta si se brkao? Koji ti je džao? Zbog neki drugi. Nevena, kaže, ajde! Danas kad smo ustali, Bane nas je pitao da ste vas dvoje u vezi, Zola je rekao da jesmo, posle toga smo razgovarali, ja sam mu rekao da on to ne priča tako, iz kog razloga? Iz razloga što su svi ovde u fazonu, ja sam polirant, čujem ovde da sam devojka na jedno veče, dok se deli budžeti, bila sam najbolja, ovde, najbrižnija, onda dalje. Ja sam polirant, ovo radim zaradi realitija ovako, onako, ja sam njemu rekla, ajde ovako, nemoj da pričaš da smo zajedno, nego da damo sebi vremena da se upoznajemo. Znači, jesmo, okej, zajedno, ali njemu sam rekla, nasam, Ana, ne kad se priča? Ivane, ja sam joj rekao! Pa ne sam mu rekao da ne priča da smo zajedni. Ivane! Rekla mu danas da malo prerekao. Kao da sam ubila čoveka, majke mi smije. Ne, neko se niko nikad nije poljubio na nekoj žurci. Hoću da ga upoznam, šta je problem? Zato si ti ljubila sa 4 momka za 3 meseca, to je poenta priča. A šta, sviđa se Lazar! Ajde, ajde, budite realni i objektivni. Volim ti priču, gleda se nekako. Evo, realno i objektivno, kad se Miljana Kulić sa Danijelom seksi kar smijali smo se, podržavali smo se, a sada Zolu nećemo da podržimo ako je rešio. Nek radi što ovo. Ne, neko za to što je ja. Na što je poeta Miljane? Janjuš kaže, nije podržavao. Prvi ustup. Sad podržava. Podržavao, podržavao Miljanu i Danijela. Smijali smo se, smijali ga Danijela. Čekaj, Zola. Pa nisam rekao. Kako nisam? Ukoliko je Zola, ukoliko je ona bila loša prema tebi, da li to znači da ti treba da budeš loš prema njoj? Prema kome? Prema Miljani u ovoj situaciji. Ukoliko ona prošle godine bila loša prema tebi, da li ti treba budeš loš prema njoj sada zbog toga? A šta ti izmahljaš pod lošim? To što je bila, to je na primjer što je bila sa Danijelom. Ne, ja nisam... Da li treba da vraćaš isto mera? Ja nisam rekao da njoj vraćam, ja radim kao onako što ja osjećam. Kako se osjećaš? Da. Zato te ne podržam. Milane, molim te za reč. Nemoj, molim te da me kanali. Tiše! Ne, nešte kanali mi osnovu. Nemoj sviuti. Ako narod čuje ovo, ispašću. Ispašću u petak. Priča. Niko te reče sad. Milane, ne daj mu riječ, molim te. Ako narod čuje ovo, ispašću u petak. E, možete se stišati? Nevena, ljudi, glumac, Tara, izvoli. Da, ja sam rukala sebe da bih izazvala neku reakciju u njemu. Terala sam Inat i svi znaju da je sa Danilom bio Inat, čist Inat. To sam i Janjušu i tada rekla. Kako mi zalazi mogla da imaju seks i to je bio Inat. Da bi se, da jesam, da bi se puštali klipovi ovde, nikada ne bih imala seks sa nekim koga ne volim. Koga ne volim. Da sa Danilom da vidi da li je gej. Tad je tako rekla. I sada sam rekla.
I sada sam rekla, Mićo, molim te, dozvoli, ne mogu da se razglašavam. Treba mi vremena, Milane, da preborim sve ovo. Nisam ja od kamena. Ja očekujem da ću u roku od 2 meseca da se vratim u reality, da ću moći da komentarišem sve teme. Prekinite, ljudi! Da ću u roku od 2 meseca da komentarišem sve teme. Sada ću povesti računa o svom zdravlju i da ne upropaštavam zdravlje svoje porodice i sebe. A što se Daniela tiče, rekla sam i sada za stolom, Mića nije čuo i tada da sam mislila da je to i terala sam inat u njegovu korist, na moju štetu. Pitala sam ga da imamo seksualne odnose, samo da bi izašao klip i da bi bila pitanja gledalca, da bih videla njegovu reakciju, jer sam ja od uvek sumnjala da... Ti znači nemaš protiv njihove veze? Apsolutno ništa. Ok, hvala ti. Sljedeće pitanje je za Sanju. E, možete malo stišati, ljudi?